Vraćam ti se, da mi budeš ljubav. Živet ćemo kao dva goluba. Druže, zašto remetite javni red kad nije vreme? Izbe, druže, kakav je ovaj narod. Uopšte ne razume ove moje ljubavne jade. Evo, nabrao sam i buket cveća i... Za taj buket ćeš posebnu kaznu da platiš. To ću da platim, odakle kad ni kinte. Nego, znaš šta, imam jednu ideju. Ti mene odvedeš kući, pa će moja Dara da ti plati, važi? Ostavi ti te tvoje mahinacije. Nemam ja vremena s tobom da se vodam. Nego odmah kući i ovo više da se ne ponovi, jasno? Slušaj, Buraziru, nema molim te ko Boga. Ja sam Dari noći ne smem izlaziti. Češ da ideš kući ili da ja vadim blokče za kazne? Nemoj da ga vadiš, idem kući. Guten Morgen, Herr Šika. Ulazi u kuću. Ajde. Frau Elza.